Sama sam kriva. Pučem ovu prehladu već desetak dana. Nisam bila vremena da odlažem, nisam bila vremena da se nalivam čajevima, nisam bila vremena da se inhaliram, nisam na vreme mislila o tome i nisam moj organizam učinila otpornim na viruse. I što je najvažnije, nisam uzimala dovoljno vitamina C. Znači, šumeće tablete vitamina C u velikim količinama. Za zdrav život, šumeće tablete vitamina C. Zdravo život.